Jutros oko 7 časova na izlazu iz Obrenovca u pravcu Valjevskog puta dogodila se saobraćajna nezgoda prilikom koje je oboren motociklista. Kako nezvanično saznajemo, na njega je naleteo putnički automobil koji se kretao iz pravca Uba. Na lice mesta izašli su pripadnici saobraćajne policije Obrenovac i hitna služba Doma zdravlja. Vozač motora je, kako nezvanično saznajemo, zadobio telesne povrede i u svesnom stanju je zbrinut u hitnoj službi. Podsećamo, oko 90% saobraćajnih nezgoda dešava se u naselju u gradu, i to između vozača dvotočkaša i vozača automobila. Kritična mesta su raskrsnice, one su inače crne zone jer se 6 od 10 nezgoda dvotočkašima dogodi u blizini raskrsnica. Agencija za bezbednost saobraćaja pozvala je motocikliste da poštuju pravila saobraćaja i nose zaštitnu kacigu, kao i vozače ostalih vozila da obrate pažnju na njih i omoguće im da budu ravnopravni i bezbedni učesnici u saobraćaju.